harmonije. A ja molim te zbog ponosa junaka, zbog slave srpskog roda, zbog sreće devojaka i Božije blagoslova, ti ne daj da ti odem bez krsta i bez slave, ti ne daj vidov dane, da i meni nastane cvete. Dobar dan, dragi gledalci. Evo nas u Prizrenu, u gradu Cara Dušana. I imam čast da u razgovorima sa Zlojutrom prvi put razgovaram sa jednom malom, mladom devojčicom koja svojim glasom obara sve sa nogu i probija sva vrata. Upoznaćete, čućete od nje i neku pesmu, nadam se da će nam otpevati, a reč je o mojoj drugarici Kseniji. Ksenija, hvala ti što razgovaraš sa Zlojutrom. Hvala vama na pozivu. Reci mi, je li ti ovo prvi put da si u Prizrenu? Drugi. Drugi put. Drugi. S kim dolaziš na Kosovo i Metohiju? Pa sa tatom, a nekad dođem i sa sestrom. Zavisi s kima. Sa tatom? Da. Najviše s tatom. Možemo da otkrijemo, tata je sveštenik, je li tako? Jest. I onda sa njim dolaziš često na Kosovo i Metohiju. Šta za tebe znači Kosovo i Metohija? Za mene znači Kosovo i Metohija neko sveto mesto. Za mene je to raj. Bravo. Za mene je to duša. Za mene je to nešto veliko za mene. Da li u tvojoj porodici često pričate o Kosovu i Metohiji? Da, naravno. Često. Da. I reci mi kada je u pitanju, pošto sam najavio da si dete sa anđelskim glasom, kada je u pitanju neka pesma sa Kosova i Metohije, koju najviše voliš da pevaš? Orahov su baš to. Je li to zbog Pavline ili? Jeste, to je zbog Pavline. Zbog Pavline. Evo je, stiže. Ćao. Kako se zoveš? Ksenija. Nemoj da plačeš. Nemoj da plačeš, molim te. Nemoj. Odakle si? Iz Bačkog Brestovca. Baš mi je drago. Joj, ovo mi je prvi put da neko ovoliko plače da me vidi. Koji si razred? Drugi. Drugi? Jel umeš da pevaš? Stvarno? I koje pesme voliš? Kako? Možete nešto zajedno? Može. Koje pesme samo onako otprilike, koje pesme znaš da pevaš? Čumorahovcu baš to radi. Može. Reci mi, upoznala si Pavlinu, to ti je bila želja? Jeste, to mi je bila najbolja želja. I? To mi je bilo ostvarenje snova. A šta je sljedeća želja? Možda da zapevaš zajedno s njom, ali već si pevala, je li tako? Već sam pevala. Najlepše sunce sija, tamo gde najslađe grožđe zri, svaki mi kamen grumen slata, tu mi je draga kapela.
svaka, tu se peva svako veče, kao reka vino teče, rodni kraju ruža majska, Orahovcu bašto rajska. Ako te bar jednom put nanese tamo gde vinograd Božji je da, vidjet ćeš srećne dobre ljude, kako ti beskrajnu ljubav nude. Tu se peva svako veče, kao reka vino teče, rodni kraju ruža majska, Orahovcu bašto rajska, rodni kraju ruža majska, Orahovcu bašto rajska. Sljedeća želja je da se udružimo nekako, da dođe kod nas tamo u Brestovac, da napravimo neki koncert, nešto. Ipak je to malo selo, pa ajde da vide nešto. Bravo. Jel možeš sad da nam otpevaš za Pavlinu, evo, ona će gledati to sigurno, Orahovcu bašto rajska. Tamo gde najlepše sunce sija, tamo gde najslađe grožđe zri, svaki mi kamen grumen zlata, tu mi je draga kapija svaka. Svaki mi kamen grumen zlata, tu mi je draga kapija svaka. Tu se peva svako veče, kao reka vino teče, rodni kraju ruža majska, Orahovcu bašto rajska. Bravo, svaka čast. Reci mi, koga ćemo da pozdravimo ovom prilikom? Iz porodice. I koga ti izabereš? Najviše bi voljela Pavlinu, Pavlinu, dobro. moju porodicu Tošić, Isidoru, Davida, moje braće i sestru, moju tatu, mamu, moju učiteljicu koja me uči kako da pevam. Je li ona zadovoljna kako ti napreduješ i kad te čuje da pevaš? Da. Ponos drhti svi u naciji Boga mole, da s nebesa sjajnu zvezdu spusti dole, da obasja čistom verom Sina Hrista, braćani su dević dečane zočišta, da se vrati na paštrik na planinu, da jaganci izjave na drimu, da ih pojim, da dragog mi pozdrave, što mači istine nosi, a ljubav mu je ime, na oblak crkvu zida, da u njoj zaprosi me cvete. Moj, anđeliće crkve
šta te savjetuje? Koji ti je najveći savjet dala učiteljica? Savjet mi je bio da ako ne uspem da tako lepo pevam, neću uspeti ni do dobrog nivoa. Kao, otprilike kao ako ne nastavim da pevam, neću uspeti ni do dobrog. Znači da moraš da se trudiš, da radiš, je li tako? Sve se u životu postiže radom i trudom. Tako je. Ja ti želim mnogo koncerata, ja ti želim mnogo lepih pesama, želim ti mnogo lepih poseta na Kosovo i Metohiju koje stalno dolaziš i obraduješ nas sve svojim glasom. Tamo gde najlepše sunce sija, tamo gde najslađe grožđe zri, svaki mi kamen grumen zlata, tu mi je draga kapija svaka. Svaki mi kamen grumen zlata, tu mi je draga kapija svaka. Reci mi za kraj, da li je tebi tvoja porodica najveći stub i najveća podrška koju imaš? Jest. Jeste, Moja porodica me najviše i podržava. najviše podržava. Tako. Ništa, postaćemo onda jedan poljubac tati i mami pre svega i svima i hvala ti što si razgovarala sa Zlojićem. Hvala vam. To je to, gledajte nas i sljedeći četvrtak od 19 časova. Nadam se da sam imao tu čast i ne nadam se, siguran sam da sam imao tu čast da predstavim buduću zvezdu naše muzike, dete koje fantastično peva, fantastičan glas. Zapamtite dobro to ime Ksenija i do gledanja. Sve carice, bogorodice, zaštitnice i spasiteljice, pomiluj nas materinski, molite rod hrišćanski. Sve carice, bogorodice, utešiteljice i zlatna kadilnice, Miomire blagouhani svih žalosnih radosti, usliši molitve sa gore atonske i primi uzdahe sa gore sionske. Preblagoslovena odahnaj stihiju, čuvaj nam Kosovo, svetu Metohiju. Sve carice, bogorodice, troje ručice i brzo pomoćnice, okrepi nas milosrdno, molimo te usrdno. Sve carice, bogorodice, čista djevice i krotka golubice, zakrili nas pokrovom, teši nas majčinstvom. Usliši molitve sa gore atonske i primi uzdahe sa gore sionske. Preblagoslovena odahnaj stihiju, čuvaj nam Kosovo, svetu Metohiju.